Skoro pa zimski dani u aprilu poremetili su planove ratara kada je u pitanju jedan od najvažnijih poslova u toku godine, prolećna setva. Prve lepše prolećne dane zemljoradnici su iskoristili za pripremu oranica, ali april pokazao varljivu ćud, pa su selice ostale pod nastrešnicama. Naravno, negde na nekim delovima i počela setva kukuruza u prve rokove setve, ali naravno to je bilo jako malim površinama, tako da međutim već prvi, ovo je sada već drugi talas, možemo da kažemo drugi hladni talas već u aprilu mesecu, i evo pokazuje kako im nas prekida u optimalnom roku setve, da ne možemo te poslove da obavimo. Vremenski uslovi su već produžili optimalni setveni rok. Naravno, bit će dosta toga zgruvano, da kažem tako, u jako kratkom roku, s obzirom na to da imamo veliki broj operacija koje treba izvesti, kako kod ozimih žita što treba da se odradi, i borba protiv korova i druga prihrana na velikoj površinama još nije odrađena, također setva suncokreta, setva soje, setva kukuruza, gde nas čeka još veliki broj operacija koje treba da se odrade, i to naravno da bude sve odrađeno u optimalnom roku. Zbog problema u proizvodnji semena, mnogi ratari ove godine nisu mogli da odaberu željene hibride kukuruza. Da, bilo je problema prošle godine sa semenskom proizvodnjom, ne samo u našem rejonu, nego i u okolnim zemljama gde se proizvode određeni hibridi, tako da je to dovelo do veće potražnje, a smanjene ponude određenog broja hibrida. Naravno, to je najveći postotak se odnosi na hibride iz ranijih grupa zrenja, iz grupe 300, iz grupe 400, gde je došlo do propadanja na velikim površinama propadanja semenskih useva, tako da je tu bila mala pometnja, ali sad šta je tu? Mislim, kukuruz će se posejati već na planiranoj površini, sad ko je kakav izbor imao, naravno opredelio se prema svim tim mogućnostima. Vremenski uslovi ovih dana utiču nepovoljno i na aktuelne useve, pre svega pšenicu. Pšenica je sada u fazi kada treba da se prskaju korovi, znači da se vrši zaštita pšenice od korova. Ovo hladno vreme je učinilo da će se odložiti ovaj tretman dok ne krene malo toplije vreme, obzirom da pesticidi i uopšte herbicidi slabije deluju kada je hladno vreme, znači nije preporučljivo sada da se radi tretman. A takođe situacija vezano za bolesti, lisne bolesti pšenice je ta da se već pojavljuju određeni simptomi kako lisne pegavosti, tako i možda početak pojave rđe, što znači da je potrebno kada se izvrši herbicidni tretman ubaciti i fungicid radi zaštite od lisnih bolesti. Stoga je preporuka stručnjaka da ratari obiđu parcele kako bi pravilno obavili potreban tretman.